A šta da kažeš? A ne znam šta. A šta da kažeš? Može Miloš, nemoj da diraš tu dva večera, sve je moje. Šta da kažem, šta da kažem? Šta da kažem? 200 dinara. Dobar dan. Dobar dan. Šta se radi? Evo, ništa. Šta ima kopi? Ništa, evo, bili smo kopije. Tamo gde si bio? U kacijenti. Do kacijenti? I? Ništa, tamo se. Ovdje se. Ko je tamo? Draško i Kameni. Draško i Kameni? Da. Što rade oni, bre, tamo? Piju. Piju? A Hose, što radi Hose? Šminka se, kupa se. Slušaj, Hose, ti si, kada si došao na kacijenu danas? Da, već koliko već? Jedan i pol, ne znam već koliko. Moraš glasno da pričaš. 2.5 sata već. I ti si 2.5 sata u WC-u, je tako? Ne, jer sam došao, nisam 2.5. Pola sata, tako nešto. Pola sata. Ti si nešto, 50 minuta. 1 sat, ne više. O tvoj sok dole, jeste? Da pijem, ne? Znači ti si došao opet danas da očistiš hacijendu, je tako? Je. Jer ti smatraš da ti je to radno mjesto? Jes, to bi bio, jesem si. Znači, tebi je to radno mjesto? Da. Znači, ti po cijelu noć, po cijelu dan kada lutaš ulicama i tumaraš tamo da imaš tumaraš, ti ramišeš da se vratiš i ne, da opet očistiš hacijendu, tako? Ne, ovdje ću, bit ću ovdje da spavam. Neću više da tumaraš? Ne, ovdje ću. Zbog čega? Ma bit ću da spavam. Šta se zaključuje, da na ulici nema rezultata, nema? Sladno, šta ću? Sladno ovako, šta ću? Znači, čekaš da otopli, tako? Ne, da spavat ću, imao ja to krevet, tu ću spavat. Spavaj što mi. Šta ti misliš o kopiju Kosovo, iskreno ovako? Nikad tebe nisam pitao za neko mišljenje generalno ovim učesnicima, da kažemo od malog realitija. Šta ti misliš o Kosiću, iskreno ovako? Kaži, ali iskreno mi kaži šta misliš o njemu? Šta? On uvijek ama dođe, ama pojede, use kupa i onda ode. I onda kove. Ga napada Miloš. E ga napada Miloš? Da. A zbog čega ga napada Miloš? Što se kupa, noge brije, ama glake tu, ušminka se i ona ama peče. Pa čekaj, pa tebi to u redu da on dođe tako napravi haos i da samo nestane? Nije, ne. Nije u redu. I bi trebao da počisti sve za sobom tako? Da. Ali on neće da čisti, tako? Neće. I zato ga Miloš Andrić napada, da, prebacuje. Da, tako te napada ko se. Moraš ti, ama svaki dan da čistiš. Hvala moj, hvala. Spavaš tu, imaš ama krov. Ne pada kiša sad tam, možda spavaš. Sad se moraš da mi odeš neke tajne tvoje, znaš? Da, da. Hoćeš? Jesi spreman da odeš tajne? Šta je to da bi bilo? Znaš šta su tajne? Ne. Znači svaki čovjek na ovom svetu ima neku tajnu, krije nešto. Aha. Od nekoga. Se krije nešto. Pa da, šta ti kriješ? Koja je tvoja tajna? Aha. Pa, šta krije? Krije, aha. Šta hoću nešto, šta? Pa da, što bih, ti bi hteo da neko to sazna, a ne bih hteo, kriješ od drugih. Šta je to? Ne znam, moj subo da bi imam jedno za mene. Jedno, ali hteo sam da te raspitam, ali razmislio sam, pitat ću te. Ajde, pitaj me, šta hoćeš, ajde. Pa, jednu subu da bi imam. Hoću da imaš sobu? Ono šup, to je ono, kako se kaže, šupa, da? Šupa. Pa soba nije šupa. Soba, može i sobom. Čekaj, ti hoćeš da imaš sobu na hacijendi? Da, to. Samo za tebe? Da. Da budeš posebno od ovih ludaka? Da, jedan televizor bi kupio, to bi bio. Čekaj, ajde da razmislimo ovako opet. Znači, ti sada u ovom stanju na hacijendi ne može da živiš jer Miloš je lud. Yes. Tako je, Miloš lud. Ma ne, dobro bi bilo, što ne, ako može, to bi se... Ali moramo da vidimo šta je tu problem, znači Miloš je lud, Kamen je alkoholičar opasan, Draško isto, oni tebi smetaju, je tako? Da mi smetaju... Ti nemaš svoj mir, je tako? Da, hoću moj mir. I ti bi imaš svoju sobu. Da, sobu. Ali vidi sad ovako, ti znaš da Đana izlazi, ja mislim, u maju iz zatvora. Možemo da napravimo sobu tebi i Đani. Može. Da vas dvoje delio, je bi ti delio sobu sa Đanom? Da, bi možeš, što ne. Jeste mo. Hoćeš tako? Se falio za to dobro. Može. A mora da budeš na hacijendi, a ne da ti mi napravimo sobu, tebe nikad nema tu. Ne, dobro. Samo da nosiš kurtone i vazeli, ništa drugo. I da čisto. Pa mora za to dobro. To bi bi dobro nema. Ajde se da se vratimo na to, da čujemo koja je tvoja tajna. Kaži nam tvoju tajnu. Opsu gazim.
Tajnu. Pa svaki ima neku tajnu, koja je tvoja tajna? Šta je to tajna? Izvijem. Pa kad nešto kriješ od ljudi, razumeš, kada kriješ nešto u sebi, šta kriješ ti tu u sebi? Aha. Vidim da te muči nešto, šta te muči, ajde kažeš to javno. Hoću da bi imao to skandima što ja idem onda, onda vozim na voz, na voz ne, za autobusom. I onda šta ću to na pikavcu da i tražim onda kad stižem. Znači, nećeš više pikavce da pušiš? Da, mislim da bi imam to i onda... Pa vidi, ali ti uvijek imaš ovdje ako nešto radiš. Ako, na primjer, sad se snimaš, dobit ćeš. Pa, na primjer, sutra posle počistiš hacijedu, dobiješ i tu isto. Znači, ti uvijek imaš para ovdje. Ne znam što ti se nikad ne vraćaš ovdje. Ti samo se vraćaš, što imaš para. Što nisi tu? Umjesto da sediš u toplom, pušiš, lepo uživaš, ti odeš na ulicu i prebaciš. Pa to bi bio... Je problem šalu. Ajde malo popričamo više o tom šalu. Šta se dešava s tim čovjekom? Ajde kaži nam nešto više o njemu. On je... Jesi ti njega izmislio? Ne, šta će se... Pa ko je on? Gdje je on? Gdje živi? Šta se dešava? Ne znam, njega vidim više. Kad si ga vidio posljednji put? Već koliko? Jedan mjesec više. Koliko? Gdje si tako nešto? Jedan mjesec već je što nisam ga vidio. I kad si ga vidio, ste provodili neko vrijeme zajedno? Šta se dešava tu? Smo pričali nešto... O čemu ste pričali? Što će da ide za Stuttgart tamo, za Nemačku. Šta će tamo? Ne znam, mi je rekao valjda će. Da radi, ja? Da ide, ja nisam išao za njega. Htio sam i ja, ali ne ga vidim gdje, ako ga vidim, ali ne ga vidim više. A čekaj, ti si htio studiraš u Stuttgart? Ne, nisam htio ja. Što? Neću da idem. Što nećeš? Pa nemam dokument kako da idem, na crn, to on, na crn kako ja znam će ići, to nema dokument. Šeruj. A slušaj ovako, bre, šta ti misliš ovo malo? Kako ste joj mišljenje njemu? Da li je on jedna lenčuga mala koja neće ti ide u školu, baraba? Šta ti misliš o njemu? Aha, to on hoće da bi imao to skandima, da ne bi išao da na pikavc. I on to hoće isto, a? Jesi se šminko ako? Jeste. Šta će ti to pikavc? Da bi se imao. Slušaj, znači, moram da kažemo isto publici da je vaš duet propao. Znaš ono pesma kad ste imali razvoje, da je propao, jer Jose, brate, totalno uništio traku, ja nisam mogu da uradim s njom ništa. Tako da Kopi uskoro sam izlazi na u muzičku scenu, izbacuje pesmu. Hoćemo da radimo sine spot? Da. Hoćemo. Hoćemo da ubacimo neke ribe u spot? Pa moram, možda. Kakve bi ti ribe, neke guzate, kakve bi? Guzate, a? A da imaju velike dude isto i to? Može, a? Može. I Hose će biti. I Hose? Ne znam, Hose, ja gledam, meni ljudi šalju snimke. Kako tebe snimaju, kako se šminkaš tamo u Delta City-u. Kako se šminkaš tamo na Šajki. Mogu da vidim, da vidiš. Nisam ni vidio kafe zala da vidim malo, da ga naspitam na televizor da vidim. Koga da vidiš? Mene? Šta? Ne, tu kad si me snimao. Evo sad ću ti pustim da vidiš kako si se šminko u Delta City-u. Evo, da ti meni kažeš da li je ovo istina samo. Evo, ali sivo, imaš sivo, samo to? Pa evo, pa evo jedno snimaj. Sivo ti? E se šminkaš ti ovo? Nema više, ima još nešto. Pa ima li, evo, dovoljno je ovo samo. E sad ti meni kaži, brate, šta se tebi desilo da ti ovako, brate, prebaciš? Znate... Zbog čega si ti počeo da se šminkaš, da, eto, farbaš kosu, puštaš kosu, da bukvalno se oponašaš ko žena? Pa zato... Šta se dešava to, Hose? Ne znam, tako... Ti prošle godine kad pogledam tvoje snimke nisi bio ovakav? Znao, tako i sad. A zbog tako čega? Ne znam, tako... Mi je nešto dođu, tako. Je to možda od skanka? Od skanka što ju uzem... Znači, on te vozi na tu priču, a? Ne, zato. Sad da kažem, ne znam. Pa ne znam, pa ti znaš valjda od kuda ja znam. Pa zato. Zbog čega si takav postao? Što za... Mislim, meni to ne smeta, razumeš? Nemoj da nešto stoji više da je to meni smeta. Ne smeta mi, nego te pitam, zbog čega? Sviđa. Znači ti neće da budeš muško. Ja to volim tako to. Znači da, ti voliš da budeš žensko, tako? Tako nešto. Kako ne da budeš muško? Ne, muško, sad će. Jesi imao problema zbog toga na ulici? Ja, nije mi nešto da i ovako mi je bolje kad sam na tom. A dobro, jesi imao neke probleme na ulici zbog toga što tako se šminkaš i to, je te neko dirao možda?
Ne, neće on da, onda, zbog batine neće, jedna ovako bolje mi, nemam problemu. Pa dobro, je te dirao neko, nije? Ne, sad ne. A pre? Pre nije bio dobro nešto. Šibali su te, ali? Vodi. Strašno. Dobro, imaš ti kopi nešto da ga pitaš, da? Jeste. Ajde. Jel bi uzeo jednu biciklu, na primjer, bi ti ja kupio, na primjer, ja bih da ti pokažem, jel bi to kupio on, jel bi to... Uzeo bi što, ne? Hoćemo kupiš biciklu, Hose? A? Hoćemo kupiš biciklu? Ja nemam, ali na tom, o tom... Pa ako budeš nekad imao, ću da mu kupiš? Jeste bi kupio, bišmo onda tamo, gdje je to, u Einkauf centru, kako se kaže. Jeste, bi ga kupio jednu biciklu, to bi bio. Da vozi, a da džira. Da bi imao biciklu. Neki bajs. Da tebe pati. Da neki, to što, ali da ima ih BMX ako hoćeš, ali neki bajs. Neću da slažem na bajs, da bi njega, zato ovako da bi imao, motorat, ono. Motorad. Bicikl? Ne, bicikl. Na biciklu, ali na motorad ono. Dobro, slušaj ovako. Hoću da baciš jedan freestyle. Da, može. Ajde, da čujem. A šta da kažem, šta da pričam, hoću na moj sofa i da bi kupil jednu biciklu, ali na motor. Da bi mozio na motora da vozio, hoće biciklu, zato hoće da ih kupim. Da bi se sofa im na tom, bere četi. Da bi imao biciklu za motorat i to molim nekima, molim i da ona da mi slimaš. Vidimo se sljedeći klip, to bi volio da bi se tako se dešao. To, kako se? Biciklu u tom motorat, šeto na tom motor. Da. To bi bilo dobro. Ajde si ti kopi baci jedan freestyle, račun, bravo Kosa, ajde si ti kopi. Tu smo aj koši sada, kafe za Lenomanu, evo slivamo se koši, sada koči se sminka, ja spremo se dobo, ide na grad, ide za šalju sada, a da ga šalju koši, kako si brate, što se sminka svako dan, i ubriješ noge, samo se kupa, vidiš da ti da te napada, pa nemoj tako da budeš, čisti kad sjedu, viš da te hoće da te napada, Miloš Kose, brate. Bravo si, bravo. Bravo. Slušaj, 1-0 za kopije, znaš, oduo te kopi sada, je bolji bio tebe, jest? Moj muzik, jeste. Ne, bio bolji, jeste. A dobar je kopi dječko ovako, nije loš dječko. Jeste, ja volim nešto za dobro to i to bi bio, to što sam rekao, na tom biciklu na motor. Možeš i onda na benzina. O, benzin. God pumpu, kako benzinske stanštene i onda da napuniš na benzin. Dobro, da te pitam nešto ovako, pošto ti si pevač isto, imaš jednu pesmu, snimio si koja već skoro prešla milion pregleda. Znaš da ta pesma prešla milion pregleda, znaš to? Danke für das Gute u pesmu, hvala vam za dobro, znaš? Da. E, ono je prešao milion pregleda, znači ljudi slušaju tvoju muziku, ti si stručan čovjek, razumeš sve to. Da li kopi po tebi ima talenat da bude zvezda? Yes. Misliš da će biti zvezda, da će moći da bude dobar na toj rap sceni, da će ga ljudi slušati? Da ima talenat za muziku? Ako ste. Jeste, ali za tom bajk onda nek ima, to bajk, za tom. Na bajk? Na tom motora, na motor, ono. Znači treba mu motor da bi bio zvezda? Da, to moram. To sam kao. Hvala, Kosić. Hvala, Kosić. Kaj ste vi, showmanovi. A dobro je kopi, smešan je kod crtili film, gledaj. Ali to... Samo se smije. Ali to da bi imao, to biciklo, to motora. Onda me trebaš da voziti malo ono na ono, znaš. Do koliko vozi to? Do 30, 50? Pa tako. Na gaz. Tako. Evo, ako, ajde se da pitamo ovako, Kopi, šta ti misliš o Žoharu? Žohar? Da. Ah, ništa, i on isto ama zvezda, i on je snimao isto pesmu. I radi sve, i loče mnogo, dobar. I loče mnogo. Dobar. A Draško, ovi? Ovi su katastrofa. Šta misliš o Drašku? A? Šta misliš o Drašku? Teški, ako. Težaka. Ne radi, ništa ne radi. Laže kao nešto priča se. A Kameni? Kameni je dobar i on isto. I on isto? A Miloš, ama radi on to. Znači tebi je Miloš najbolji to svih njih. A što svi brze Žohara? Svi ga pljuju, zbog čega? Ne znam. Da? Ne znam zašto. Mislim, ti si najbolji sa njime, tako? Da. On ti uvijek da za sladoled, za ovo, za ono, uvijek te časti, a ove jajere ništa. A?
Neće stuvati za džep. Ne. Dobar, ne znam što ga. Slušaj, jer istina da gledaš porniče na Milošovom telefonu? Ne, on gleda. Ona svaki dan nama pusti. U meni kaže. Ama na sliku ima, znaš koliko. Znači, on, a vidiš, šarim. On kaže da ti njemu uzimaš telefon i gledaš porniče. Ne, ja igram igrice, a on gleda. U meni pusti ovo video. A znači, voli da, a, ujutru, opasanje, znači. A ona tebe svali da ti, ovaj, gledaš porniče. Pa znaš koliko ima tu. Ama virus. Puno virusa, puno. Bravo. Imate šešće da dodate na sve ovo? Ništa, evo, ama pozdrav za fanove. Znači, bit će pesma ko se moja. Znači, ti nisi ni pokidali, dobro, tako. Znači, Hose nije u priči sa tobom, ti nastupaš solo, da. Kao solo artist. Vidjet ćemo kako će to razvuči. A što kašeš ti, brate? Pušiš cigare dalje? O, nekad. Hmm? Ne znam zašto. Pa zbog pljugaca. Ultu isto pijem svaki dan, u ladu ne znam. Pa što piješ to? Ne, više ne, svako kako, jedno. A ideš, u školu redano? Idem, da. Ureko mi da uzem mama papir neko. I je otišla moja baba da uze neki papir. Zato. Bog toga ne mogu ništa reko. Ja dirujte. Neki papir izvoli, da uzim, da se... Dobro, generalno, znači, Hose, ti nisi mogao da ispoštuješ kopija do kraja, znači, kopi nastupa sam. Znači, prvo izlazi ovoga, od Žohara pesma. Da. Ovi dana bit će okačena na našem muzičkom kanalu, posle toga, posle tri nedelje, nastupa kopi. Ništa, to je tu ljubav, završam. Ja nemo što ja dodamo. Pozdrav za sve fanove, vidimo se u sljedećim klipovima. Pozdrav. Ćao.